What the fuck, što ovaj hoće da radi, da obori rekord? Da, Resident Evil 1, ovaj Resident Evil 7, ovaj novi deo što smo igrali. Pre put kad smo igrali, brate, ono pres kad sam ja igrao, bilo mnogo zanimljivo, brate, ali posle ono već izgubilo ono taj feeling, brate, razumete. Ali Resident Evil 4 i 5 to nikad ne izgubi, brate, taj feeling, brate, uvek možeš da ga igraš. Uvek ga možeš igrati. Da li ću da ostane ovde ili ću ići napolje? Ja ću da ostanem ovde, brate, unutra. To je najsigurnije. Voli njega, izlazi on. Nemoj da te ubije neko! On je otišao već napred, what the fuck? Nije, ipak. Imam granatu. Jeste, ipak otišao napred, ili? Malo me nervira ovo što tako rašuje, ali dobro, jebe ga šta ćeš. Oksa, kroz vo, odmah morate da isključite, jel, brate, ako te pogodi, gotovo je. Gde je on? Aha, tamo u vodu negde. Uvijek stisnem R, ali... Vidi gde on stoji, brate. Uvijek stisnem R, ali ono, ne treba da se stisne R. Gde ste, momci? Eto, čekat ću njega, brate, da ne idem sam. I ono, brate, usluga je da možeš da znaš igru na pamet, da bi igrao na professional. Da znaš odakle dolazi to. Neko će misliti, brate, ono lako je sa Infinitem, ali džavola, brate, nije lako. Okej, idemo dalje. Kad to ću na, mislim, 30 minuta. Da, još nisam siguran da ću napravim komplet walkthrough. Vratno hoću, nisam ja siguran. BOWs. Ne. Propusti si jednog. What the fuck, jebote, šta radiš? Koji majmun? Triguje ovih je zombiča, brati, posle mene napadaju. Jao, pun sam. Eto. I gotovo. Fuck, brate! Htio sam da izbacim municiju, da bi uzeo onu biljku. Neću više da uzimam ništa. Upravo je ovaj lik, ne treba ništa da se uzima, samo piči. Ne treba ni shotka, brate, imam AK, dovoljno je. Dovoljno da imaš samo nešto da se lečiš i to je to. Ali džabe, brate, ne treba ti ni biljka, brate, jel gotovo, ono, jednom te pogodi i ti si ovako nekako mrtav. What the fuck, jebe mi ti sranje.
Jebem ti sranje! What the fuck, zašto me ubio? O bože! Ajoj! Okej, okay, neko narašuje, brate, ja ću da ostanem iza, brate, da ubijem ove zombije, brate, pogotovo i leptiri. A to vam pričam, no, treba da ima voice chat, brate, da... izmisliš neku taktiku, brate. On kažeš, idi gore, ti ostani dole, vamo tamo, znate šta mislim. Jebem ti! Da se lečim, jebote. Okej. Okay. Odvojili smo se. Jao, posle dolazi onaj sa motornom testerom u PM. On je dosta zezan. On je dosta zezan. Ne! Pa ko me pogodi manicu u njegovu? Vidite, brate, jedan te pogodi, gotovo je. Ne znam ko me pogodiše. Ko me pogodio, majku mu njegu? Ovaj me pogodio, idiot. This. Aaaa! Pazi ga, leći ga, brate, i... nemaš vremena, brate, sekund, manje od sekund imaš da ga lečiš. U PM, brate, koliko je zezno to. A dobro, uspjet ću vam, brate. Mislim da ću posle igrati sam. Jel, ipak mi ovaj previše rašuje, brate, i ono. Jednostavno ne znam šta ima taj lik u planu, pa ono. I on kad ide napred, on triguje ovih zombija i onda ja stignem i oni idu na mene, razumite, to je glupo. Okej, okay, sad će biti zeznuto.
Aj, ti se brini o njemu. Ubio ga. Nice. Opet ustane. Ček, ne idu za onu crvenu biljku, negde sam vidio crvenu biljku, ne znam gde. Aj, dobro, idu bez crvenu biljku. Huuu, brate mili, šta kažete, nije loše, a? Come on! Zna da bude ponekad mnogo frustrirano, brate, ono kada negde zaglaviš i ono, brate, pogotovo kad ima quick time event, kao i ovde, brate, ono. Moraš veoma, veoma brzo reagovati. Evo, nadam se da ćemo uspeti. Ne! V! Dobro, ušao sam. Stisao sam prvo F. Ne! Uspio sam ipak. Opet sam stisnuo A, D, pa onda F, V. Ne volim ove quick time eventove. Nikako ih ne volim, brate. Moraš brzo reagovati. I nije uvek isto ono što možeš da tipkaš. Ponekad je AD, ponekad je FV. AD nije problem, brate, ali FV, to mi je najgore. Šta? Da, end of chapter. Ja rekao ovaj izašao, nije. Ipak jeste izašao. Ili sam ja nešto pogrešno stisnuo? What the fuck? Fuck, nisam teo to. Još idemo continue. Da, igrat ćemo sa Ševom ipak. E, to mora da bude uključeno online da bi neko ušao. Krisu ćemo dati... daću mu ovo. I daću mu... neke spreve. Nek nam se on leči, brate. Da, da uzme i ovo. Hajde neko uzme i ovo, što ima veze. Mnogo si spor s ovim, brate. Neverovatno si spor. Ajde bre, šta je bre ovo? Okej, izgleda da sam ga ja izbacio slučajno, nisam 100% siguran, ili on izašao, nisam siguran. Sheva, ti znaš gdje mine su? Kosta station, not too far from me. Follow me. Ja, brate, sad će biti zeznut ovako sam. Ja, brate. Aj, dođi. Ne, da se okrećeš. A to ti kažem, brate, to je mnogo glupo, jer uvek tako stoji u put, brate, ne možeš da pucaš zbog njega. Pucaj, Chris, jebote! What the fuck? Dobro, ove... ovi kerovi nisu ni toliko opasni. Ono, ne skida ti baš toliko puno health-a. Ali zombi ako te uhvati, gotovo je. Čekaj, mi moramo gore. U,
Možda će neko još da ulazi. Verovatno koč uvek neko ulazi. Ima tu puno secreta, ali neću da jurnjavam sada secreta. Okej, okay. Ja, ovo će biti zeznuto ovde. Pečini. You take that. Roger. We only have one lantern, so don't stray too far. Pa, ajde, požuri. Ajde, uzeću. Sorry ako ne budem toliko puno pričao, brate, jel... Malo sam umoran, kažem, 3 dana, brate, igram Resident Evil 5, teo sam da otključam taj Infinite Ammo za AK, da otključam specijalni Magnum, sve ime se zove, ako se ne varam. I ono neke druge stvari da otključam. Zato sam i toliko puno igrao ovih dana, Resident Evil 5. Chris ne može da puca dok drži ovu lampu. Ovo si precizan. Jao, posle dolaze oni sa onim dinamitom u PM. Gde ste jebote, ne vidim vas. Odakle ti jebote? Ajmo, Chris. Ovamo moramo. What the fuck, zašto niko ne ulazi? Ajde, neka on to radi. U stvari ja sam trebao to da radim, brate. Ovde će biti neke iteme postao, ne znam. Okej, okay, to je to. Ovo ima sada bacu dinamit, brata, ono, jednom te pogodi, gotovo je. Ajmo, šeba. Okej, okay, da vidimo sad. Ej, Chris. Dođi vamo. Neću ne tamo napred, neka oni dolaze ovamo, brate. Tamo mi je previše otvoreno. Mnogo je neprecizan ovaj Gatling gun. Ne, vjerovatno, u šta pucaš majke ti? Hoćeš da pada plafona, niko, šta? Pazi ga u šta puca, jebote. Chris, jebote! Pa to ti pričam, jebote, stoj tako, pa... Spušavaj me, majmune, jedan glupi! To je glupo, brate, kad igraš sa kompom, brate, jel... Stoj ti tako u put, brate, ne možeš da pucaš zbog njega, what the fuck? I nije to da me leči, ste videli ovo? The fuck, jebote?
Pazi ga gde on meni stoji, evo, te ne verujem. Resident Evil 4 bi su teo da igram na Professional, ima tu jedno oružje, brate, neki kao laser, njega nikad nisam otključil i ne znam kako se otključio, vajda kada završiš igru ispod 4 sata, nisam sigur. Ali teo bi i to oružje da otključam i onda da igramo još jednom Resident Evil 4, nekada, ne sad odmah, ali ponovno, brate, nekada, možda sledeće zime. Gde pucaš majke ti? Znate koliko je glupo kad igraš sa kompjuterom, brate, mislim kad ti je partner kompjuter. Znam se da će neki lik uči, brate, igrati sam. Ipak je tako zanimljivo nego, ono, brate, kad igraš sam. Mada, ne možda se sporazumeš, ali nema voice chat ili ono, chat. Ali okej, jebiga, eno ga, dinamit. Ajve, špari. Wow, bega. Ne sam da izlazim, brate. Ako me pogodi sa strelom, gotovo. Pa Chris, jebem ti ruksak tvoj. Okej, ovo delo. Ako neko ima od vas igru, možemo igrati zajedno. Prije sam teo da provam sa Igorom, sa Laslo Tehom, brate, da igram, ali ono, pošto imam Windows Live, pa ono, nešto mi nije radilo, nismo uspeli da igramo zajedno, ali eto, na tu foru, ono, možeš igrati s kim hoćeš bez Windows Live. Samo muđaš u igru i to je to. Ništa, neću ni ja da skupim sada neke stvari. Rašovaćemo. Okej, Chris. Bente, smotano. Ono, kad igraš sa Chrisom, onda je Ševa krivo. Kad igraš sa Ševom, onda je Chris kriv, naravno. Da, ovde u pečini nemaš mapa. A, ne treba ti mapa ako poznaješ igru. Ajde, čekat ću crveno. Ovaj deo mi se mnogo sviđa ovde. Ja nisam uzao snajp u PM, snajp ti ovde treba. Ali dobiješ ovde snajp ako se ne varam. Kao što sam rekao, cutscene ću da preskačem. Jel se dobio ovde snajp? Ne? Kako ne? Odavde su mi došli. Mogu je odavde nekoga da ubijem? Ajde, zatvori se, vrati. Onaj tamo je opasan, onaj tamo kod topa, brate. Chris, begaj u zakon, jebote! Jesam gubio? U šta pucaš majke ti, Chris? Alo! Alo! What the fuck, jebote koliko je smota. Mnogo me nervira kad igram tako sa kompjuterom, brate, ono, trebalo se to malo... brate, odizam. I neću da me leči, neću da me leči, idiot. Odiza su došli. A to vam kažem, za svaku stazu ti treba taktika i ono, pravo oružje.
Fuck, ajde uzet ću ipak... Uzet ću ipak snipe. Koji? Ovaj, ajde uzet ću ovaj. Ne Chris, brate, nego ja. Ovako, let's go. Delta team, Chris here. We located Irving. He got away. No way he went. He's heading for the Chris, u mene pucaš glupane, jedan glup. Gde trčiš, jebote? On ništa ne pogađa, brate, apsolutno ništa ne pogađa. On, brate, ništa ne pogađa. Jebote, Gatling gun. Ja od slika mi se trese, Chris. Mani da pucaš tako glupo. Pa u šta pucaš, jebote? What the fuck, kako je smotan ovo napravljeno. Dobro da barem ode reagovo sad. Zašto da ne dobije snajp, brate? Siguran sam da se ode dobije snajp, ali nemam pojma gde. Ok, odavde smo došli. Ovaj deo mi se inače mnogo sviđa. Pišite komentare da vas smara što igramo na ovaj sa Infinity M-om. Ali ipak, ono vidite, brate, ono, jednom te pogodi i gotovo je, brate. Pišite komentare da ste uspeli da završite igru na... Da ovde jedan unutra, ako se ne vodi. Ovo je isto kao neki mali easter egg. Da, pišite u komentarima da li ste uspjeli igru na Professional. Kako ste prošli. Ok, idemo gore. Šta ćeš gore, beži dole. Ne, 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 ne. Iza meni ima isto još jedan. Baca dinamit. Tamo ima dijamant, ali nećemo ga uzeti, ne treba. Ok, let's go. Druga runda. Znao sam, brate, nisam bio siguran da li je granata, da li je strelu pucao. Pa posle sam znao, brate, da je granata u PM. What the fuck, zašto niko neće da ulazi da igra, brate? Halo bre, ljudi, šta vam je? Ulazite. Nemoj da se stidite. Teško je, brate, teško je u PM. Za ovu stazu ti obavezno treba snajper. Ali nisam uzao municiju, jeba ga. Gde si? Ne vidim ništa od dima. Pazi ga, pazi ga, brate. Puca 50.000 metaka i ne može ništa da pogodi. Koji si noob? Chris! Idi bega, igraj se sa barbike. Ne, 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 da bacaš granatu. Ne, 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 ne. I ko je sada? Kriv. Naravno, Kriz, brate. Jel, kompono, brate. Njemu je procesor valjda Intel Pentium 1. Da ga jebem. Ja, brate, ne volim da igram, brate, na professional sa kompjuterom, brate. Uff.
Odakle ovaj lik došao sada, brate? Ajmo mi nazad. Ono, kažem, treba ti taktika, brate, ovde. I pazi, ne mogu sada pucam zbog njega. Cela slika mi se trese zbog Gatling Gun. Trebao sam da mu uzem Gatling Gun, pucaj! Da mu dam neku drugu pušku. Pazi ti gde on puca, bože dragi! Pazi ti ovo što on radi, čoveče! Jel si ti zdrav, Chris, jebote? Koji ti džavo? A dobro, to... What the fuck, ok, on mene pogleda. To znam da je Gatling Gun mnogo neprecizan. Ono, oružje je totalno bez veze, ako vi mene pitate. Mnogo bez veze. E, ovo je već bolje, brate, odavde iza. Sve i tu, pazi ga. Znaš kad ćemo pogodiš glavu odavde? Nikad. Ma koliko vas ima još? Posle ćemo imati boss fight. Znate šta? Ko puca ovde? Thank you, Chris. Barem si njega uspeo da skidaš. Posle ćemo imati boss fight i mislim da nećemo praviti ceo walkthrough, jer vidite, brate, ono... Ne možeš igrati sa kompjuterom, brate, nema šance. Ili ti on stoji u put, brate, ili ne pogađa, ili ono, gine bez veze, mislim, ono, what the fuck. Što je ovo bilo? Jooo, palo neču! What the fuck? Okej, prijatelji, to je to. Ako bude našao nekog partnera igraču na Professional, ali za sada vidite koliko je zeznuto, brate. Jedva govorim, brate, od muke. I kad bude našao nekog partnera, onda ćemo igrati na Professional. Ali eto, teo sam da pokažem look, Gatling Gun i to sve što sam otključao. Ipak nećemo praviti walkthrough, možda nekada, kada budem imao neki partner. Ako vi hoćete da igrate, ako znate da igrate, onda javite se u komentarima, pa ćemo igrati zajedno. Okej, to je bilo to za ovaj klip. Ostavite like, pišite nešto lepo komentarima, šerujte klip sa prijateljima na Facebooku, vidimo se u sledećoj nekoj epizodi, do tada ostanete u zelen, vidimo se i čaos!